Novi investicioni ciklus u vojvođanskim opštinama i gradovima realizuje se posredstvom Uprave za kapitalna ulaganja. Na ovaj način biće započeta realizacija 21. novog velikog projekta u Vojvodini i nastavljeno finansiranje 11 projekata koji su planirani kao višegodišnji, istakao je Igor Mirović, predsednik pokrajinske vlade. Ova godina će biti investiciona, ova godina će, uveren sam, biti godina novih uspeha za sve naše lokalne samouprave. Želim vam puno uspeha u tome. Novinari su tu i voleo bih da znaju, a siguran sam da znaju, da sve ono što smo do sada planirali, sve ono za što smo obezbedili sredstva, ili je urađeno ili su radovi u toku obezbeđeni garancijama prvoklasnih banaka. Projekat od istorijskog značaja za opštinu Inđija, izgradnja nove sportske hale, biće završen zahvaljujući sredstvima iz pokrajinskog budžeta. Posle 15 godina ovaj sportski objekat dobiće svoju namenu, rekao je predsednik opštine Inđija Vladimir Gak. Za čitav završetak hale bilo je neophodno više od 700 miliona dinara. Ovaj ugovor danas je bio ugovor na 213 miliona dinara i time je ciklus finansiranja završetka sportske hale u Inđiji definitivno završen. Ovo je velika, ovo je istorijska stvar za Inđiju i ja svim mojim sugrađanima apsolutno čestitam na ovoj velikoj stvari. Kako je nedavno najavljeno, radovi na završetku nove sportske hale u Inđiji trebalo bi da počnu već narednih dana.